svaki put kada se govori o Kosovu i Metohiji i na kojem god nivou, da je neophodno formirati ZSO i da je neophodno da se Priština uzdrži od provokativnih akcija. Videli smo nikad oštrije saopštenje državnog sekretara Blinkena pre neki dan, gde je u diplomatskom rečniku to, dakle, nije moglo biti oštrije od onoga što je on kazao, ali ne vidimo da se na terenu bilo šta menja i meni je iskreno da budem teško da poverujem kako je Kurti baš toliko hrabar i kako baš niko nema nikakav uticaj na njega i ne može da ga spreči u ovakvoj vrsti delovanja. Plašim se da on inspiraciju za ovakvo svoje delovanje pronalazi u određenim krugovima, bili možda kod nekih moćnih pojedinaca u međunarodnoj zajednici, i bojim se da ta istina sve više izlazi na videlo, što naravno dodatno komplikuje situaciju na Kosovu i Metohiji, dodatno usložnjava sve pregovore koje Beograd i Priština vode,